Gospođo Georgijeva, često imamo priliku da se družimo sa vama, posebno naši najmlađi sugrađani, i ovo je još jedna radionica kreativnosti na delu bila u toku Pirotskog kulturnog leta. Kako ste vi zadovoljni i kakva su po vašem mišljenju ovog leta bila naša deca? Ja sam bila prvo veoma počastvovana, u stvari veoma sam počastvovana što sam pozvana od strane organizatora ove radionice. Pre svega zahvaljujem Kaji Milenković, Pančić, Penčić, vašoj pre svega pesnikinji, jer je zaista dobar pesnik. I onda smo, zadovoljna sam i veoma počastvovana što sam pozvana da budem jedan od voditelja ovih radionica, letnjih radionica kreativnog pisanja. Deca Pirota su kao sva druga deca, radoznala, inteligentna, zabavna, duhovita, odlikuju se jednom maštovitošću koja je karakteristična samo za decu, ali ta maštovitost uvek je potrebno da ih neko malo pogura. Moj zadatak je bio da im pokažem da svoju maštovitost mogu da upakuju nešto što se zove kreativnost, a kreativnost da upakuju nešto što se zove pesma ili što se zove priča, što se zove zamski tekst. I onda smo krenuli da radimo, shvatila sam da oslanjam se na neko svoje ranije iskustvo, 15-godišnje iskustvo u radu sa decom, i sa ne samo decom u Dimitrovgradu, nego ja sam sličnu projekat, da kažem, pošto je sve projekat, radila sa decom u Surdulici, da je veoma važno za decu, veoma važno za roditelje, za nastavnike, da ono što deca odrade bude upakovano nešto. Onda smo se dogovorili, moji drugari, moji novi drugari i ja, da napravimo, evo dođe jedna drugarica, je došla, evo je, zdravo, bravo, dobar dan, da napravimo nešto što se zove knjižica na igrištu mašte. To je naša zajednička knjiga i pre svega rađena je sa puno ljubavi i sa puno drugarstva. Da. Sa puno igre, gde smo se mi igrali stvarajući, Šimići kada nađe svoje, nešto svoje. Moj zadatak je bio da ja sve to sklopim u nešto što se zove knjiga. Naravno, deca su mi donosila posle svake radionice, donosila su mi svoje radove. Radove su mi slali i Fejsom. Preko Fejsa i radove su mi donosili ovdje u biblioteci u najvećem odeljenju. Na kraju smo skupili dovoljno radova da napravimo nešto što se zove knjiga, što se zove knjiga na igralištu mašte. I ja sam presrećna što je izašla ta knjiga. Izašla je jutros, tako da je onako sveže, još miriše onako na boju. I da. Nadam se da će deca biti, da će biti zadovoljna i srećna što smo eto napravili nešto što će ostati za njih uspomena, a istovremeno i podstrek za neka dalja stvaranja, jer sa decom je dovoljno samo malo im obratiti malo više pažnje, onda oni uzvraćaju 1000 puta više nego što odrasli uzvraćaju. Tako da to je iskrenost i drugarstvo koje smo izgradili radeći na ovim radionicama, mislim da je urodio plodom. Ja sam im obećala da ćemo da napravimo knjigu za decu, ne znam da sam održala. Održali smo obećanje, radili smo zajedno, spakovali smo u nešto što je lepo, šareno, liči na svesku, ali sveska koja je samo početak jednog većeg domaćeg zadatka, da se malo više odrasli uključe i da malo više pomognu deci, a onda ćemo vratiti nekom malo debljom knjigom, što bi rekla deca.